I pozdravljeni, dobrodošli u novi Kripto Portfolio, nedeljnu emisiju gdje pričamo o vestima iz kripto sveta. Pre nego što krenemo, naravno da se zahvalimo menšnici ecd.rs gdje možete kupiti Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Bitcoin Cash i vrlo vjerojatno uskoro Ripple, tako da link za kupovinu kriptovaluta ili prodaju istih imate dole. Sada, prva stvar gdje uvijek krećemo je naravno trenutna cena Bitcoina. Dakle, prošle nedelje smo bili udarili u nekih 9000 i ono što se desilo je da smo ga prilično snažno odbili i sa 9 pali na nekih 7400. Otprilike tu negdje bio neki low, neka minimalna cena. Ono što se može primetiti ovdje, konačno, posle dužeg vremena, je da posle ovog ovdje pozitivnog voljuma imamo konstantno dosta veći negativni voljum koji je povezan sa padom cene. Skok cene koji ovdje možete primetiti, dakle, pazite, ovdje smo mi sa ovog nekog nivoa, odnosno ovdje smo bili na nekih 9, ovdje je bilo ispod 8, dakle vidimo konstantno negativan voljum i vidimo koliko ovdje velike prodaje bilo. Sad, ono što ovdje možete primetiti je da smo mi opet došli na ovaj neki nivo od 8700 bez bilo kakvog voljuma, što znači da niko praktično nije kupovao, nego da oni što prodaju jednostavno nisu prodavali u tom reonu. I čim se ponovo uključi prodaja, imamo nagli pad, ovdje jedan i ovdje još jedan. A opet ako pogledamo ovaj današnji skok, znači skok od nekih 7400 na 8000, ovdje praktično nikakvog ozbiljnog voljuma nema. To je vrlo zabrinjavajuće. Pogledajte ovdje sa 8 koliko je trebalo jako da, to jest koliko više voljuma je bilo, ovdje je potrebno da se spusti cena u odnosu na podizanje cene ovdje. Tako da otprilike to vam je neki trenutni pregled. A šta će biti? Padi i dalje voljuma, tako da sad ima puno prostora za manipulaciju, sad su tanke knjige malo i na gore, malo i na dole, tako da oni koji žele da manipulišu, a takvih ima naravno, moći će vrlo lako to da rade, jer kada nema velikih kupovina, nema velikih prodaja, tržište je prilično mirno i prilično je tu prisutna neka stagnacija. A kada se desi neka stagnacija, zna se šta se desi sa druge strane, altovi divljaju. Tako da ima altova koji su izdivljali. Ono što je interesantno, bukvalno smo u prošlom live-u sam vam pričao za Zcoin i nekoliko live-ova pre toga da sam ga uzeo na $6, juče otišao preko 9, to zanimljivo, kažem undervalued je realno ispod $10, imali su i neke update, tako da opet od njega očekujem preko 10, tako da vidjet ćemo šta će biti s tim. Nisam ga iskreno istradovao, nažalost, nisam bio tu, a nisam imao postavljene ordere, tako da šta je tu je nekaga. Monacoin, opet ne znam šta se tu dešava, ne mogu da ispratim to sve na japanskom na sajtu. Imamo Dent, Komodo, tako da Komodo je izašla neka vest da su sami sebe nešto hakovali, vrlo su aktivni, zanimljiv projekat svakako. Horizon je 10, uspeo sam da uzmem opet Horizon, tako da vratili smo se, imam ga opet ispod 9, tu su mi bili neki orderi tako da su prošli, sada sam u blagom plusu, mada sam i dalje u minusu, ali nema veze. BAT i tako dalje i tako dalje. U suštini najveća vest ovdje od svih ovih altova je po meni Litecoin koji ima ogroman skok juče. O čemu se radi? Halving je na nekih 2 mjeseca, trebalo bi oko 6. augusta da se desi. Od Litecoina možete baš puno očekivati i fluktuacije na gore, a naravno i fluktuacije na dole. Dosta rizičan trenutno Litecoin, ali iskreno verujem da ako Bitcoin bude stabilan i ako bude skakao, Litecoin može dosta da eksplodira na 130, 150 možda čak. I onda slijedi jedna jaka korekcija na, ja mislim, ispod 100. Tako da to je neka predikcija od prilike nešto. Idemo dalje, Bitcoin 2, ovo se pojavilo, šerovao sam bio i prilično smešna situacija, dakle, pogledajte ovo, znači ništa i bap, preko $25. I to je trenutna situacija, izbacili su im circulating supply, zato se više ne listuju tamo gdje su bili, i dalje bi bili među top 100, sad su na skoro 2000, ali vidite šta se dešava, Markets, samo Crex i ovaj Esco, Dex, šta je već. Tako da nema ni puno volijuma, ali nenormalno, neko se baš lepo bogatio. I čim je to neko drugi video, možemo još nešto. Bukvalno kažem, svi ovi coini koji stave Bitcoin u ime imaju samo skok, samo zato što imaju Bitcoin ime. I ono što je dokaz da smo u bull marketu je bukvalno broj ovih skemova i svega i svačega što se pojavlja, što nije dobro, ali kada krenu pare, uvek su oni koji žele taj novac da zarade na prevaru ili na lak način, uvek su tu, uvek su prisutni
i možda vidite još jedan glupi Bitcoin klon koji ko zna šta je, 7 milijardi, mislim, nema si veze. Tako da, eto, to je otprilike što se tiče nešto od altova, idemo dalje. Zanimljiv post na r/Bitcoin forumu, dakle ako ste stavljali $10 u Bitcoin svaki dan od početka, znači najviše cene 2017. znači decembra, i dalje biste bili 46% u profitu danas. Zašto? Znači vi biste jedan deo kupili čak i na tih 18-20 hiljada, ali bear market je trajao mnogo duže nego taj skok, tako da biste vi mnogo više coina akumulirali, na primjer na 6000 i na oko 3000 i opet bi danas bili u plusu. Još jedan dokaz da je kupovina pomalo preko dužeg vremena apsolutno najbolji način tradovanja Bitcoina. Možda nije super zabavan i idemo odmah, pravimo ogroman gain, jednostavno taktike koja radi. E sada, zašto je pao Bitcoin? Imali smo ovu teoriju, objasnio sam u live-u, ali eto za sve koji nisu gledali, dobili smo i ovaj post. Dakle, 20-30 minuta pre nego što se desio pad, whale je neko je pomerio, dakle 25.000 Bitcoina, vrednih tada oko 215 miliona, na Coinbase. Onda, pola sata posle pada, isti taj je pomerio 14.000 Bitcoina, oko 112 miliona, iz Coinbase-a na drugi wallet i 40 minuta posle toga je pomerio još 11.000 Bitcoina, oko 88 miliona. Ovo plus ovo jednako je ovo plus ovo jednako 200 miliona. Dakle, liko je ostalo 15 miliona. Znači, dumpovo je, kupio jeftinije i to je to. Znači, vrlo lagana manipulacija i, kažem, jedan od razloga zašto ćemo mnogo se načekati na ETF, kada neki random lik sa toliko Bitcoina možda napravi ovoliki haos na tržištu i zaradi bukvalno za sat vremena 15 miliona dolara. Tako da, to je problem. Jednostavno, jedino rešenje da se ovako nešto reši je da Bitcoin počne da vredi mnogo više i da ga mnogo više različitih ljudi imaju. E sad, još jedna zanimljiva teorija je da Bitcoin nikad nije bio u bear marketu. I to je tačno ako gledamo yearly candles, ako gledamo godišnje ove svećice. Dakle, ako pogledamo prvu godinu, drugu godinu, treću, četvrtu, petu i tako dalje, da imamo bear market, trebalo bi bar da imamo 2 ili 3 ove sveće u negativnom, jedne ispod druge. Šta to znači? Znači da bude low, pošto vidite ovde, osim 2015. svake godine je low bio viši. Dakle, vidite, ovo je low, ovo je low, ovo je low, viši je. Ovo je bio niži, ali se opet, da kažem, close na kraju godine je bio iznad, ali, da kažem, dotakli smo niži nivo ovde u odnosu na ovo. Ali opet gledamo, sledeće godina viši low, viši low, viši low i sada opet dotakli smo možda isti, ali smo trenutno iznad. Tako da, ako sve ukupno gledate, Bitcoin vam je uvek bio u plusu. E sad, jako dobra vesti za Ethereum. Dakle, SEC, američka glavna državna agencija, je rekla da je Ethereum valuta koja može da se koristi, što je jako bitno da se ne okarakteriše kao security. Tako da, jako pozitivna stvar za Ethereum, znači neće juriti Ethereum holdere i tako dalje. Dobra stvar. Isto ovo važi i za Bitcoin, tako da ETH i BTC, kažem opet, najsigurnije investicije kad gledate čak i ovo. Jedna mala vest za Neo, ima vas dosta koji ste se javljali da imate malo Nea. Dobili su konačno novi upgrade, Neo mi je malo i tu i tamo u poslednje vreme, da su se koncentrisali na ontology, koji je nepotreban bio. Ima tu raznih stvari, možda gledate na raznim kanalima, ljudi koji su recimo izašli iz Nea su isto negativni, bili su protiv stvaranja ontology-a koji je opet u tom slučaju bio nepotreban potpuno za Neo, osim u smislu da zarade još pare. I sav taj development na Neu se nekako rasturio, raširio. Verujem da će projekat opet ima prilično veliki fanbase i dosta dugo je tu, tako da ne verujem da će propasti tako lako, ali svakako nisam onako više bullish kao što sam možda nekada bio za Neo, jer Binance Chain može mnoge stvari da radi i ljudi koji su u Neo su i u Binance-u i onda tu kao Neo jednostavno više nije na listi prioriteta, barem tako deluje. Na Poloniex mogli ste da radite margin trade sa Clams coinom
I naravno desilo se sranje, ne možete tako da radite sa tako nelikvidnim marketom, da radite margin trading. Margin trading, to je nešto čemu ide klip vrlo brzo, a sljedeće nedelje vidjet ćete to na kanalu. Sad, šta se ovdje desilo? Dakle, drastičan pad u ceni Clamsa je bukvalno popucao sve margin callove i sada svi moraju da nadoknađuju štetu od prilično velikih 1800 bitcoina. Biće celo to uputstvo i sve, kažem opet, vrlo brzo u klipu. Sad, Bitcoin Expert kaže da će Facebook Global Coin da uništi Ripple. Opet ne verujem u to. Nije nemoguće jer ako gledamo s jedne strane, Facebook je kompanija, Ripple je kompanija. Ripple juri banke i Facebook će juriti banke. Znači, jure prilično sličnu klijentelu, jer opet Facebook je vezan i za ljude, imaju korisnike mnogo više nego što Ripple ima korisnike. Ripple nema krajnje korisnike, ima svoj fan base, ljudi koji vole Ripple imaju ga samo da bi skočio i prodaće ga čim bude skočio i zaboravit će da su toliko šilovali, ali nije bitno. Ripple ima neki svoj base, ali kažem, to su kripto ljudi, to su ljudi koji su ga kupili da bi zaradili pare, što ništa nema pogrešno u tome, ali Facebook ima korisnike koji koriste Facebook ne da zarade od Facebooka, nego jednostavno da što Facebook ima proizvod koji se koristi. Tako da povezivanje Facebooka i tog njihovog coina može biti jako zanimljiv, tako da verujem da jeste neka konkurencija Ripple-u, ali Ripple je toliko dugo u kriptu i realno vrlo je jak, tako da ne verujem da će to imati neki ogroman uticaj na cenu Ripple-a. Može da ima problem za Ripple, ali kažem u neko skorije vreme mislim da neće praviti problem. Inače, izvukli smo dobitnika za Ledger Nano, a stigao mi je i X. I kada budete gledali recenziju X-a, tada će biti i novi giveaway za ovaj jedan Ledger Nano. Dečku ću poslati, javio mi se odmah, sam je poslao podatke, tako da ću mu poslati wallet, najvjerojatnije u ponedeljak. I eto, to je to otprilike što se tiče ovog videa. Inače, video vezan za Brave browser je potpuno poludeo na ovom kanalu i došao do 21.000 pregleda, što je sada apsolutno ubedljivo najgledaniji klip na ovom kanalu. Tako da, eto, to je to što se tiče ovog videa. Hvala na podršci. Ako vam se dopao klip, obavezno ostavite like. Ako imate neke vesti ili bilo šta, slobodno diskutujte u komentarima. Još jednom hvala ECD na podršci i vidimo se, drugari, naravno u sljedećem klipu.